Veliki posljedno ljudi, ja sam Dakiša. Danas ćemo pričati da Hijes opet napada ljude bez razloga koji mu nisu ništa uradili. Evo krećemo. Šta je Hijes? Hijes je jedna sekta koja okuplja male kanale koje nisu namenjeni maloj deci. Ako se pitate zašto, pa ti kanali, zato što ti kanali mnogo snimaju rantove, a ja bar ne snimam puno rantova, ja više ne radim rantove, nisam debil da radim mnogo rantova. Tako da, hvala Bogu pa sam prešao da radim rantove. Zato što ja vidim da imam puno pregleda na njih. Ali tako brate! Tako uništavam kanal i publiku. Znači, ako na nekoga snimam rant, taj njegov, da, fan od njega će da me napadne. Logično, svaki fan brani idola. Evo sad. Ako se pitate kako, evo na Discord je bila pre neki dan na rasprava. Duško Kokrus nešto da i što mu je počeo da vređa osmije bez razloga. Što mu se tako tepnuo, kao što bliski kaže. I Losmi je počeo da se svađa sa Šumijom i posle su došli njegovi botovi na njega, na primjer na Legion Srbim i Vukaš, da. I oni su ga počeli vređati, jer to je bila jedna rasprava. Evo, poslaću vam screenshot. Evo, jeste vidjeli? Znači, bukvalno lik počeo da vređa njega bez razloga. A ništa mu nije uradio. Ako on vređa Šomija, to nije razlog vi njega da vređate. Svako ima pravo da radi svoje posla. A niko nema pravo da vređa nekoga. Mislim, Aldin, to ne može da shvati već godinu dana da vređanje nije lepo. Da. I ti kanali trebaju da se ugase na YouTube. No, mislim, ti kanali nisu namenjeni za decu. Znači, stvarno. Ali tu nema nikakvih seksualnih videa, seksualne stvari po videima. To nema. Ali mnogo psovanje, ružna reč i to. Ali ja isto psujem po klipovima, a koga boli briga za to, niko mi ništa. Znači, bukvalno, brate, Bulgamer opet napada bez razloga. Znači, što mu se tako tepnuo? Jednom je on prestao mene da hejtuje. I posle toga, kad sam se ja posvađao sa Duletom i danas, on ne počeo vređati. Zbog toga. A jel tebi Duet 11 otac, jebote, jel tebi on otac pa da ga braniš? Ili brat, drug, šta već? Znači, bukvalno, brate, u redu je, Redcraft mu je brat, u redu je da brana svog brata, ali Duet ti nije nikakav brat. On ti nije brat. Mislim, ako jeste u redu. Znači, ja te pitam za pomene, ti to odbijaš. Ako se pitaš kad sam ti pitao za pomirenje, ako se ne sećaš i živiš ispod kamen. Što to kaže da si toli tip peder. Znači, ti opet počeo da napada. A posle će Cheers da kažu da smo mi prvi vređali, ali oni su prvi počeli da se vređaju sa nama i mi smo ušli u raspravu. Evo, krećemo od budak braća. Evo, on. Da, i on počeo isto da, i on je ušao u raspravu. Znači, bukvalno, brate,
Oni prvi, oni sve prvi započinju, a posle ću da kažu da smo ih mislili, vređali, a to uopšte nije tačno, znači ako nas budu opet vređali, stvorit ću veliku šadarmiju. Još ljudi će da uđe u šadarmiju, još oko 15 ljudi će da uđe u šadarmiju. Znači, ja ću da ih primim u šadarmiju, ali hvala Bogu pa je sok se napustio Čijes. Zato što u Čijesu ima... Da, Čijes je gej parada. Znači, bukvalno ja, YouTuberi snimaju normalan kontent, a ti, a Čijes ih snima rant na te YouTubere, a ti YouTuberi mu ništa nisu radili. Evo, na Notemira, evo vidite na koga sve snimu taj nalazirani. Snimu reakciju na Yoshi Tube Kingov Disrek, ali što je njemu taj Disrek cringe, meni je taj Disrek super. Mislim, čuvaš taj Disrek za uspomene, to u redu. Znači, nije to tačno da... Da vređeš bez razloga. Snimiš jedan na mala cigvana, da li on fake ili nije. I snimiš si ovaj intro, glupije intono. Znači, bukom brate, u intonu ima mnogo psovanja. A u moji intonu nema ni jedna psovka, niti ružna reč. Znači, bukvalno brate, YouTube gnjide. Ako ti se toliko snima rant, bolje nemoj. Bolje snimaj kritiku na tog YouTubera. Bolje snimaj kritiku na to. Ali na drugi sebi, ti si dosta ljudi vređao. Vređao si dosta ljudi. Sad će na drugi sebi da sere po komentarima. Ja ne vređam nikoga, to je kritika. A kako može da bude kritika kada govoriš im da su kidare, to je uvreda. Ako im govoriš da su kidare, to je uvreda. I kako to može da bude kritika? Objasni mi kako to može da bude kritika. Kako, brate? Ako si već to kirator, znači, bolje presa. I Red Craft, isto mislim da je on učije zato što vrijeđa me. Slažu se sa Čijesom, velike šanse su da je u Čijes. Znači, to je prekršilo svaku meru. Znači, ako biste ušli u Čijes, bolje nemojte, zato što to je idiotizam, znači to debilizam, brate, to je sekta, to je... Mislim, to je jedna scena. Mislim, scena, a rekao sam da je sekta, jer mi se tako tepnula. To brate, znači, bukvalno brate, opet nas napadaju. A dobro, Vukaš me više ne dira. A i Fomi isto, brate, ali i Fomi pretero više sa rentovima. Snima rent na malu desu, bez... Zato sam mu se tepnuo, u pravu je briski, mislim, nema veze što je fašista, ako je fašista, mislim, ja mrzim fašiste, ali ne mrzim baš sve, nisu svi isti, ali bitno da nisam ništa, nisam više ustaša, nisam četnik, nisam komunista, nisam partizan, nisam moharista, nisam ništa. Zato što imam dosta fanova koje su različite, četni, komunista. Znači, preterano više. Znači, pretero je više sa rentovima. Znači, pola njegovog kanala su rentovi na random youtubere. Šumijev. Pola njegovog kanala su... vidi vezani za drugi youtuber. I šta će ti par dva rant na brisketa kada imaš već prvi rant na brisketa? Mislim, šta će ti
drugi argument, ti, znači, mislim, stvarno, brate, to je beskorisno, baš. Mislim, neću sad da vređam Šonija, ako mene bude vređio, ja ću njega. Sad će on da dovede svoje fanove, da me, znači, on dovede, on kad snimi rent na njego, on kada snimi rent na nekoga, on dovede svoje ljude na tog lika, što je Šonija i snimao rent na njega. Znači, to je isto kao da Hitler, Adolf Hitler dovede svoje fašiste na druge države, recimo Sovjetski savez, Poljska, Češka, Danska, Norveška, daj sve te države. Ali kada poraste, kada puni 50 godina, shvatit će. Shvatit će da je to nenormalno. Znači, kada puni 50 godina, sad će da shvati da mu kanal smanji. Neću sad da ga vređam, sad će on da dovede svoje fanove, isto kao ono Hitlero na Sovjetski savez, da dovede svoje fašiste na, mislim, naciste, tako da, ako nas vidu, vidu, ako se očekaj bi se